Šta smatrate najznačajnijim kada je u pitanju razvoj vaše ustanove u narednoj godini? Pa ovako, najznačajnije bi bilo za razvoj naše ustanove, pre svega da održimo nivo kvaliteta koji imamo, da unapredimo taj kvalitet na neki viši nivo što je to kako moguće i otvoreno, da se podigne bezbednost, stepen bezbednosti dece na viši nivo, uvek to ne može da škodi, uvek se trudimo da uslove bezbednostne povećavamo sve što je moguće i preko vidnog nadzora i preko fizičkog obezbeđenja koje već imamo ove godine, da povećamo i broj tog obezbeđenja, da sve moguće aspekte bezbednosti podignemo na viši nivo, to je vrlo bitno. Bitno je da nam kvalitet hrane u ustanovi bude adekvatan tom uzrastu. Radimo na tome da se namirnice koriste slučajno zdrave namirnice, da stičemo navike kod dece da koriste integralno brašno, da koriste zdravu hranu, da ih odvikavamo od nekih instant hrana koja stvaraju gojaznost, svesni toga da je fizička aktivnost sve manje zastupljena. Mi kao ustanova moramo da nađemo rešenja, pa makar i kroz neki trik, pa da im pravimo možda i pici, sve te hrane, tu hranu koja je njima popularna, ali sa namirnicima koje su zdrave. Time ne samo da utičemo na zdravlje deci, nego i sama deca utiču na svoje roditelje, pa to je generalno je na neki način pozitivno za zdravlje i njihovih roditelja. S druge strane, stoji činjenica da mi imamo listu čekanja, koju smo koliko toliko izbalansirali, ali je tendencija da će lista čekanja se javi i iduće radne godine. Naša je želja da proširimo kapacitete. Trenutno je u planu da se otkupi jedan prostor pored vrtića Bambi, gde bismo imali prostora da li kroz neki projekat, neku donaciju, verovatno neki malo jaču financijsku injekciju, uspimo da napravimo još jedan objekat koji bi nam i tekako služio da pokrijemo tu listu čekanja. S druge strane, nismo odustali od pregovora sa Tigar Tarasom oko pravljanja vrtića za njihove maltene radnike pri fabrici, kao što je neka promenski cvet bio za radnike 1. maja. To je bilo od obostrane koristi i zbog nas, jer bismo imali maltene, ne bismo ni imali listu čekanja, i zbog njih, jer bi njihovi radnici imali mnogo lakše uslove da ostave dete i da na poslu ne bi ni kasnili što se može sad dešava. Tako da su to neki planovi koje imamo. Ako Bog da zdravlja, gledat ćemo da ih realizujemo kao i sve ostale. I ono što sam već pomenuo, to je trajno rešavanje problema grejanja u primarskom svetu.